Direktore, odnosno vamo, posle maila koji vam je poslala pre toga nama Jovana, evo je, Ćirić, evo je, da je pokažemo. Ona je vaša koleginica, student treće godine ekonomskog fakulteta i ona stanuje, evo ovde, da znaju komšije. I vi ste ovih dana reagovali i posipali, pa Boga mi, ima tu dužine, sigurno. Oko 200 metara. Koliko? Oko 200 metara. Tako je. Pa gledajte, vi znate da većina investicija se radi po ovom projektu i po planu i budžetskom i našem preduzeću, ali uvek postoje nekoliko programa preko kojih možemo da intervenišemo u ovakvim situacijama. Upravo jedan od tih programa je program urgentnog održavanja i s obzirom da taj program ističe sredinom juna, ostalo je nešto para i mi smo, obavljajući taj zahtev i realnu potrebu meštana ovde, intervenisali, kao što ste rekli, u najbržem mogućem roku, popravili malo ovu ulicu, znači ovo nije konačno rešenje. Urađen je sloj tampona, malo je to uvaljeno i ulica trenutno pristojno izgleda. Naravno, ovo nije trajno rešenje, kažem, gledat ćemo do narednom periodu iz programa redovnog održavanja i ovde uradimo i asfaltnu podlogu da to bude jedno trajno rešenje. Ovde sada, evo, u razgovoru sa meštanima, videli smo da postoji još jedan deo ove ulice. To je ova ulica ovde. Stotinak metara, još jedan sokak ispod škole, tako da ćemo gledati i da... I do Jovane tamo, da tako, ne... Tako i u narednom periodu da... ovu, da kažemo, neku mini investiciju zaokružimo. A šta to znači u narednom periodu? Pa program sledeći kreće, dakle, od jula meseca pa traje do sledećeg jula. Znači, u tom periodu gledat ćemo da i, kažemo, ovaj deo koji je ostao i onaj sledeći sokak da barem ovako uredimo, a kažemo, u neko dogodno vreme da i pristupimo asfaltu. Imamo mi još nekoliko zahteva iz sela Gnjilani, naselje Nova Bolnica, međutim, dosta imovinskih problema na trasama puta, tako da iz tih razloga ne možemo trenutno da uradimo ono što bi inače uradili i planirali. Recimo, primjer je 2018. godine je projekat urađen i izabran izvođač radova za 5 sokaka u naselju Nova Bolnica, dakle ispred bolnice sa leve strane, i maltene su radovi krenuli, trebali da krenu, pa se pojavio naknadni imovinski problem. Dakle, dosta ulica zbog toga ne može da se uradi na pravi način, pa je ujedno ovi pozivi meštanima i mesnoj zajednici da eventualno dogovor sa gradom pokušaju da reše te imovinske probleme, a mi smo spremni naravno da nakon toga pristupimo ili izradi projekata ili same realizacije.